Članovi prvog ansambla Srpskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava i Šida još jednom su obradovali svoje sugrađane odličnim koncertom. Kroz igru i pesmu obišli su tako reći celu Srbiju, a u tome su ih podržali njihovi gosti, članovi kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Sremske Mitrovice i kulturno-umetničkog društva Filip Višnjić iz Višnjićeva. Iako je zbog epidemiološke situacije bilo malo vremena za pripremu, odličnim izvođenjem folkloraši su potvrdili da u potpunosti vladaju pozornicom i da mlađe generacije dostojno zamenjuju svoje iskusnije kolege. Malo je bilo vremena da se nešto malo više uradi. Svi smo tu nekako nategnuti maksimalno koliko možemo i sa igračima i sa repertoarom. Znači, bukvalno izvodimo ono što možemo, međutim, mislim da je ipak ove večeras bilo maksimalno koliko se to može u ovom vremenu. Što je na kraju krava i publika pokazala svojim gromogorkim aplauzima. I to je najveća nagrada koju možemo dobiti u ovom momentu. Folklorni ansambl Srpskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava do kraja sezone imaće još nekoliko nastupa. Radimo i dalje, nadamo se da će ova situacija sa ovom koronom nesretnom da će nas poslužiti, da možemo dogradimo ono što smo planirali za jesen. Sad već 21. treba da idemo u manastir Tumane da damo jedan koncert povodom proslave manastira. Nadam se da će to biti odrađeno i planiramo neki jesenji koncert tamo, ne znam, možda polovinom oktobra, a ako Bog da i ako bude situacija dobra da možemo da održimo, pa da ponovo pokupimo naše igrače, pevače, verovatno ćemo ponovo zvati neke od naših prijatelja da ponovo počastimo ovu našu publiku sa jednim lepim programom. Na kraju koncerta publika je glasnim aplauzom nagradila sve izvođače koncerta koji već tradicionalno i opravdano spada u posećenije večeri Šidskog kulturnog leta.